Josip Broz Tito, da. Ne znamo ni ko je, ni šta je, kad je završio rat, razoružao ljude, doveo na vlast ljude, pokupio, dakle, to nije bitno, je li bilo kod njega kriminala? Nije. On je borcima u Bosni, u Dalmaciji, dao Inđiju, dao Novu Pazovu, dao Putince, tu su bile Švabe. E, hvala vama što ste vi meni pomogli da oteram Švabe. Evo vam Nova Pazova, cela prazna. Bilo je tri familije, Jakšić, Kočijašević, četiri i dve slovačke familije. Ovo sve bile Švabe. Podelio sve kuće i podelio zemlju borcima. Ispraznio celu opštinu. Ne celu opštinu, selo. Selo. To je bilo švabsko selo. Selo, selo. Ispraznio. Švabe su pobegle, koje da, su da, pobegle, da. Ubijeni, koje su ubijeni. Nisam ja to, ali sam ja to posle čuo. I on je doveo, mi smo Novu Pazovu zvali Majmunsko ostrvo. Z brda zola Tito je doveo i podelio ljudima kuće. I dan danas te švabske kuće ima u ulicama u Novi, ima lepi kuća, Novi ima lepi zgrada, ali imaš u Novoj Pazovi švabski kuća. I dan danas u Putinci imaš švabsku crkvu, koja je srušena napola, ali stoji u centru sela. Putinci su bili švabsko mesto. Sve što živi danas u Putincima, to su sa Korduna koje je Tito doveo. Isto tako Inđija, isto tako mnoga sela po Vojvodini, Tito naselio. Počeo da otvara fabrike, počeo da otvara rudnike, zaposlio ljude, jako brzo se Jugoslavija oporavila. Jel' tako? Tako je. Kod Tita ti nisi mogao da se kurčiš. Čim si počeo nešto ono, dobio si po guzici, nestao si preko noći ili si pobegao preko. Koliko je njih pobeglo preko, jel? E, a šta je ovde? Šta je ovde? Ovde, brate moj, jer oni nisu mogli to Markanu da kažu, vidi, hvala tebi, burazero moj, što si ti ratovao za Srbiju. E sad ti kaži, šta mi tebi da se odužimo i da se ti skloniš iz javnog života, jer ono sve unazad što si ti radio, da si 16 godina ratovo, ne možeš da pokrije ono sve što si ti radio preko i kakve priče tebe. On u Srbiji nema prekšaja. Željko Ražnatović Arkan u Srbiji nema prekšaja. Željko Ražnatović Arkan je bio jedan najveći gospodin u državi Srbiji, ali je preko pljačko banke. On to pričao. Pa ja pričam ono što je on pričao. On je to Srbiju, pričao, brate, meni. Država stoji za nasmeje, vas, naravno da nećete da imate prekršaje. Nasmeje se na kameru. Nema ni... A to je bilo negde u nekoj državi, da li je to Švedska, da li je Švajcarska, da li je Nemačka. U Jugoslaviji je on bio građanin sa urednim dokumentima, građanin koji... E, jedino što mu je ova država dozvola da on bude, njegova je najveća greška, on je zato i ubijen, što je počeo on da se bavi politikom. Prvo, jel ti znaš da on ima 7 razreda osnovne škole? On nikad nije završio 8. razred, to je posle dobio na poklon. Sa 7 razreda osnovne škole u 21. veku ti si poslanik. Pa nije sramota Marijan Rističević poslanik u državi Srbije? Pa više ceni Markana koji nije iskoristio svoj uticaj da kupi neku diplomu, nego što cenim ove što se ponašaju pa sa sramota, 7 razreda, pa čekaj, a kupuju doktorate. Pa nije sramota Palma. Ti sećaš kako je Palma kada je došao, ušao u parlament, kako je pričao? Pa naravno se sećam. Šta je bilo? Ga, gu i šta ti je? Nije znao čovjek da priča. Pa da on je sad najveći domaćin Jagodine. Da, da. A šta je sa onom malom kućicom na pijace kada je prodavao ugalj? Da mu nije Arkanov guglja, da ne bi bio domaćin ovakav kakav jeste. Jel to nije sramota? Znači, sramota je Arkan, nije sramota njegov proizvod. Palma je proizvod Arkanov. Tako. Nikad niko ne bi znao da on nije došao preko Pelevića u Erdu, dotero neki kamion tamo neke pomoći. Nama ne treba kakva pomoć, brate, mi smo jeli junetinu i teletinu. Mi čak svinjetinu nismo jeli, pili smo 16 vrsta sokova, brate, imali u magacinu. Imali u magacinu. Ton Čestamenski bio u Novom Sadu, stovarištu, kamion mi poslao ceo.
Mujđa Milan, u Staroj Pazi u Zrenjanskoj pivari ceo kamion sokova. Mi nismo pili alkohol, ali smo pili kiselu vodu, pili sokove, dobijali, nama se ljudi utrkivali da daju. Utrkivali se, brate moj rođeni, nema šta nismo imali, najljepše uniforme i sve živo. Donosili nam iz Kanade društvo, posle ona bila udata za Legiju, donosili nam Motorola i šta nam sve nisu donosili, IC uređaje i bogove. Mi smo dobijali sa sviju strana, sa sviju strana smo dobijali. Razumeš? I šta sad? Taj Arkan, šta ćeš ti u skupštini? On je, ti sad me donosiš, Palma, ti sad nama donosiš pomoć. Kako pomoć? Šta će nama pomoć? Možemo mi tebe da kupimo. Ne, brate moje, on je video da je Arkan prvi čovek sada posle Slobe Miloševića u državi Srbiji da može da uradi sve. E, kako bi on došao do njega? Preko Pelevića. Pelević je, nek mi Bog oprosti, pokojni je. Pričao sam to i ranije, Pelević volio je da popije, bio običan pijanac, naseo na priču ovoga i, brate moj, do ovoga kod Željka, posle je izjebo i Pelevića i Željka, preuzeo stranku, sve je preuzeo, Pelević je umro od alkohola, ovaj je ubijen, ovaj sedi u parlamentu. Nema šta nema, svaki drugi dan je u Beču, ne znam ovo ono, jel to u redu? Marijan Rističević, ne zna šta nema. Jel nije sramota Marijan? Jel on nije sramota države Srbije kao poslanik? Ajde mi reci, molim te. Ajde. Ti imaš tamo pravi ljudi poslanika, i školovani, i pametni, pravi ljudi, ali imaš, brate, Šufta, evo sad kad su počele ozbiljne priče, sad pola iz SNS se nisu pojavili. Počeo od onog konduktera iz Sombora, kako se zove onaj... Iz Vrbasa, Bečić. Bečić. On se nije sad godinu i nešto dana nije progovorio jednu reč. Jednu reč nije progovorio. I taki par ima tamo. Oni su ono iz početka nešto. E sad kad se priča o ozbiljnim stvarima, Igor Bečić nije progovorio.